Ти не трогай поручу. Его маму, штаб. Господине поручу, сваде су стигле до текерища. У реду, наредни ће, спреми војску. Разумем. Прекини с радом! Prema nama radinu Austro-Ugarske jedinice, sledi na bitka, i to baš ovdje, na Cernu, spremite se za juriš. Narednice, izvolite gospodine poručniče. Juriša ćeš levo od mene. Razumem. Milojko sa svojim komitama, ići će desno, sve do onog brega. Razumem gospodine poručniče. Milunka sa svojim bombašima, iza mene. Razumem gospodine poručniče. Kad ispalite svu municiju, vadite noževi. Kad vam slome nož, idite golim rukama. Kad vam polome ruke, zubima. Kad vam izbiju zube, jurišajte i dalje. Kad vas smrtko rane, gledajte da ih padete na sred puta. Da vas zaobilaze, preskaču, da im i mrtvi smetate. Je li jasno? Jasno, gospodine poručniče! Zatim, ako neko vikne, juriš braćo, odmah ću ga ubiti. Viče se samo za mnom braćo, upamtite to. Ovdje će se voditi glavne bitke na Ceru. Odavde sa padina Cera ima ravno 28 km. Naredniče, volite gospodine poručniče. Šta ćemo raditi sa tih 28 km kad vikne za mnom braćo? Gospodine poručniče, te kilometre ćemo pretrčati. Ne, u žandarmeriji se trči, u vojci se leti. Te kilometre ćemo preleteći, vi smo leteći bataljon. Bićemo tamo gdje je najteže. Zatim, ako ste ikad čuli za reč povlačenje, od danas je zaboravite. Povlačenja neće biti. Sve ostale jedinice se mogu povući, mi nećemo. Ko se osvrne, ugledat će cev od pištolja. I to će ubiti poslije što je ugledao. Je li jasno? Jasno, gospodine poručniče! Austro-Ugarske novine pišu o nama da smo dronjavi opančari. Rugaju se našoj siroci. Već godinama prijete kako Srbija mora biti okupana čelik. Ja ništa smrljivije nisam čuo, već da jedan narod mora biti okupan čelikom. Zato vam ponavljam. Ostali oficiri će poštovati međunarodne običaje prema ratnim zarobljenicima. Ja zarobljenike neću imati. Svi moji zarobljenici bit će pobijeni. Ko mi na decu krene, neće stići i da digne ruku. Je li jasno? Jasno, gospodine poručniče! Onda nemamo šta da čekamo.